Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas idemo da probamo malo potočne mrene, nisam davno pecao potočnu mrenu. Velika je suša, obližnja reka je presušila skroz i stvarno je situacija loša. Baš nam je potrebna kiša u ovim trenucima, ali idemo da probamo na jedno mesto, da vidimo da li će imati potočne mrene. Svakako su ovo posljednji trenuci kada još možemo da je pecamo. Uglavnom, vidimo se na vodi, pecaćemo na plovak, na tehniku koju vi najviše volite da gledate. Tako da, uživajte, lupite like, krećemo. Evo nas, braćo moja, krećemo polako. Malo je strmo ovdje, nije baš za zezanje. Znači, moramo da budemo strogo pažljivi, strogo. Idemo polako. Kaže, sišli smo, ali kako ćemo da se vratimo? To je bolje pitanje. Aj, vratit ćemo se nekako, uz Božju pomoć. U nama ima jedno dobro mjesto, ovamo isto. Super. Ajde, vidimo. Evo ga. Uspjeli smo. Moramo sad da nađemo malo mamaca. Ovdje ima isto dobro mjesto. Nadam se da se vidi dobro. Moramo polako. Pažljivo. Baš je bistra voda. Evo ga, ima crva, to je to. Odlično. Crviće su tu. Šta je ovdje? Evo ga. Evo ovako. Znači, malo je ovdje u krošnjama mjesto i onda bit će slabije osvjetljenje, ali se nadam da ćete moći da vidite. Evo ga, štap smo namontirali, smanjit ćemo dubinu, minimalno ćemo da stavimo. Ajde, vidimo. Ima li kakve akcije? Evo ga. Da probamo ovdje. Znači, udica je za potočnu mrenu. I ajmo da probamo. Stavit ćemo ovdje ovako. Ajmo da bacimo ovdje. Evo je. Op, ovdje. Imali smo drac. Znači, ovdje ih ima baš dosta. Evo je, op. Op, op, op. Evo je. Evo je potočna mrena. Probat ćemo da uhvatimo još jednu. Vraćamo je nazad. Idemo dalje.
Idemo dalje. Bacamo gore. Bacamo opet gore. Bacamo opet. Idemo još malo da povećamo dubinu. I da vidimo da li imamo još nekog crvića. Znači ovo je brzinsko pecanje. Posle posla. Evo je. Imali smo udarac. Evo je. Op, ode. Ovo je dobro bila. Ajmo opet. Evo je, opa, ovo je malo bolja. Opa. Evo je još jedna, vraćamo ja, na istog. Mislim da ćemo moći još jednu da uhvatimo. Evo je. Opa. Idemo nazad. Ajmo, ajmo. Znači, idemo još malo gore. Ajmo još malo gore. Ajde, povećamo još malo dubinu. Mada imamo samo još parče rakića. Ok, ajmo da vidimo da nije neki izašao. Evo ga jedan. Našli smo ga. Znači ovo je brzo, brzo traženje, brzo pecanje. Evo ga. Našli smo još jednog. Ovo ćemo pustiti da se malo stabilizuje. Do sad ne vidim jednog više. Znači idemo nazad. Bacam opet tu. Mislim da imamo ribu. Nemamo. Idemo dalje. Znači bacamo gore. Ovako, sad ćemo da probamo odozgo. Znači... Sad ćemo odavde da probamo. Evo je. Op, op, ovo je dobra. Ovo je malo bolja. Idemo. Pojede mi ga. Ali je baš dobro. Hajde, bacit ćemo je tu dole. Idemo da tražimo novog. Op, evo ga ovo. Možemo novo da probamo. Znači ovo je gamarus. Znači, do sad nisam pecao na gamarusa, ali sad ćemo da probamo. Mislim da i to hoće da radi. Ajmo. Znači, idemo gore.
Idemo ovamo. Ajde, vidimo. Idemo opet. Imali smo udarac. Evo je. Uf, dobar udarac. Da li mi je skinula? Mislim da mi ga je skinula. Ajde, probat ćemo opet. Evo je. Znači, uzima ga i na parče. Evo još jednom da zabacimo. Evo je. Pojede ga. Ajmo opet da probamo. Mislim da sam vidio ribu kako ga prati. Gledajte sad ovo. Evo je. Ode. Uf, kakvi udarci. Uf. Ajmo, braću moje, da uhvatimo još jedno ovdje, pa idemo dole. Našao sam još jednog crvića. Ajmo. Dobri udarci, ali... Dalje, znači došli smo na jedno drugo mjesto, još bolje, i ajmo da probamo. Znači nemamo puno mamaca, nalazim jedan po jedan, ali snalazimo se, znači. Ne možemo uvijek da dođemo pripremljeni na pecanje. Ajmo ovako da vidimo. Evo je, dobar udarac. Dobar udarac. Evo je. Imam udarac. Ovdje ima ogromnih riba. Pojeli su mi pola rakića. Evo je. Opa. Evo je. Mala potočna mrena. Idemo dalje. Evo je. Opa.
Evo je. Crvić je tu, upropašćen, ali makar je riba tu. Da vidimo da li možemo na njega da uhvatimo još nešto. Ja se nadam. Hajde probamo, pošto više nemam. Znači danas su nam samo problem mamci, ali s obzirom da ih nismo imali, mislim da je ovo brutalan ulov. Ajmo da probamo opet. Znači našli smo dva crvića. Povećat ćemo malo dubinu, pošto je ovdje malo veća dubina. Ajmo da vidim. Samo još malo. Evo je. Evo je, opa, uzela ga, opa, evo je, i potočna mrena, potočna mrena, opa, evo je. Ajmo nazad, vratit ćemo istog crvića, jer nemamo ih puno. Ajde, probamo na istok. Evo je. Evo još jedna. Na istok. Uzela ga je. Op, op, op. Uvo je dobra. Opa. Evo je još jedna. Opa. Još jedna na istok. Da vidimo da li možemo i treću. Da li možemo i treću. Da li može i treća da padne na istok. Pa da vidimo. Ajmo da vidimo. Evo je. Čekamo, čekamo finalni udarac. Evo je. Uzela ga je. Opa. Ova je još veća. Opa. Idemo. Treća riba na istok. Možda možemo i četvrtu. Ajde da vidimo. Evo je. Opa. Idemo, riba broj 4. Da li će moći i riba broj 4? Samo da priđemo još malo.
Evo je. Ajmo opet. A ubraću moja, nešto mi se ogromno otkačilo, moguće da je pastrnka. Znači baš je počelo da lupa, da udara glavom. Znači moguće da je neka ogromna pastrnka koja je bila ovdje u ovom viru. I otkačilo mi se, očigledno se nije se dobro zakačilo. Au, brate moj. Ne mogu da verujem. Zaista ne mogu da verujem. Idemo gore na ovo mjesto. Znači, ne mogu da verujem. Šta mi se upravo desilo? Ne mogu da verujem. Ajde vidimo ovdje. Znači ovdje sam malo kre jednu izvadio. Ajde provamo još jednu da izvadimo. Evo je. Opa. Evo je. Crvić je tu, upropašćen. Ali makar je riba tu. Da vidimo da li možemo na njega da uhvatimo još nešto. Ja se nadam. Ajde probamo. Pošto više nemam. Znači danas su nam samo problem mamci. Ali s obzirom da ih nismo imali, mislim da je ovo brutalan ulov.